kako je raso to jebote. Ovo je korijen. Ja sam izletio van tu. Prezaletio sam se. Ovo raslo jebote. Ne, ja sam po korijenu, vidi. Ovo sam izletio van. Da, da. Miša, bit će štitnici. A? Bit će štitnici dole. Odi ti napred, daj. Da, da, da. Ne možeš zaustaviti, jebote. Ja sam zadnjim, ono, kočim i traje, i traje. Samo ovo, hvala, sam brzo.